Gospodine predsedavajući, moram da ukažem na član 108 da u redu na sednici Narodne skupštine stara se predsednik Narodne skupštine. Ja ne znam kako ste vi mogli da dozvolite da gospodin Marijan Rističević sve vreme vređa ministra Zoranu Mihajlović, govoreći o tome da je ona mason, da je slobodni zidar, da iako sedi sa vaše strane slobodni zidar i mason. Sve vreme se obraćajući vama govorio je ministarki Zorani Mihajlović i o tome da je ona slobodni zidar i mason i da je deo nekakvih tajnih društava. Ja ne znam kako ste vi uopšte dozvolili da on govori ovoliko i da na ovakav način vređa ministra. Ja znam da je gospođa Zorana Mihajlović član trilateralne komisije i East West Bridge-a. Kolega Obradović, niti je tema diskusije Marijana Rističevića bila ministarka Mihajlović. Znači, apsolutno, mislim da vaša diskusija nema smisla. Mislim, možete govoriti o čemu god želite. Nije sporno, ja ću vam dati reč, ali stvarno u povredi poslovnika navedite kako sam ja to ugrozio i povredio dostojanstvo Narodne skupštine. Nemojte sada pominjati ko je član čega, kakvih društava, stvarno ne znam ništa o tome i molim vas, mi smo ovde, bavimo se politikom, ajde da debatujemo o politici i ovim zakonima i amandmanima koji su nam danas na dnevnom redu. Izvolite. Gospodine predsedavajući, bio sam veoma precizan i dozvolite da samo obrazložim do kraja. Imam potpuno pozitivnu nameru da zaštitim gospođu ministra od kleveta. Dakle, kolega Marijan Rističević se javio za ukazivanje na povredu poslovnika. Obraćao se sve vreme vama kao predsedavajućem i govorio o povredi poslovnika i rekao da ta osoba koja sedi sa vaše desne strane je mason i učestvuje u ne znam kakvim tajnim društvima. Vi niste na to reagovali, niste zaštitili dostojanstvo ministra. Ili je možda ministar zaista mason, a da to mi ne znamo. Mi iz Dveri smo tvrdili da u vladi Republike Srbije sedi više masona i mogu da ih nabrojim ako hoćete, ako vam odgovara. Ali nisam znao zaista za gospođu Zoranu Mihajlović. Znao sam da je član trilateralne komisije, ali to je druga tema. Dakle, hoću da vam kažem, vaša je obaveza kad neko kaže da onaj ko sedi sa vaše strane, desne strane, on je mason, on je ovakav, on je onakav, on je krao, on je ne znam šta radio, morate zaštititi gospođu ministra od Marijana Rističevića. Vi ste počeo da napada i vas iz vlasti, ne samo više nas iz opozicije. Zaista ne znam šta on više radi. On se zbunio, misli da je na farmi. Hvala, kolega Obradović.